Šta smo mi? Maci! Ej, ja sam Luka sa kanala Maci. Snijemo vlogove, opa! Čekaj, u stvari ću da stvorim Veljka ovdje, može? Aj pa sad, 3, 2, 1. Sad treba se stvori ova budala ovdje. Šta? Veljko sa kanala Mace i mi danas snimamo vlog. Panak kiša, brate. Brate, sad ću da stvorim vrleta. Može, a? Čekaj. Sad. Uuuu! devojke. Vrle, jesi ti radio traku? Šta radimo danas, momci? Vlogujemo, brate. Gdje idemo? M10. Aj. Brate, dođeš mi 10 dinara, brate. Tombolo pitam. Ne? 1, 6, 12, 28, 35, 46. Prki neke kombinacije. Ok ljudi, znači Veljko mi je sad pokazivao klip koji hoće da ubacimo u vlog. Traje 5 minuta. Veljko, odnosno si mi 5 minuta života, klip ti je sranje. Šalim se. Vidjet ćete to u vlogu. Denied. Kola baš. To je sve zamka bila! Možda već ja se slučaju. Kobe! Jao! Pozdrav ljudi, to je to. Ja dobacim pare, brate. Krati šoču. Ja bio da stavim pare, znaš, i skidam ja autić i ona me gleda, znaš, belo, znaš. I ja da, ma neće ništa me pita, znaš, ja vratim auto i ona kaže, šta ti je to? Rekom, ma ništa tu, pare kriv, i upamtila pare. Šta mora ići na to, već nećete smijeti? Nisam u farbi. Ajde Nisi popnem na formu, njupa, a? brate. Hoćete popnem na njupa? Hoću ja se popnem na njupa. Aj. Popneš na njupa. Aj, popni se na Vidim njupa. da ti na njupa. Hoću popnem na njupa. Drži, brate, torbicu. Au, policiju, čao. Haha, Moskva. Ja sam se uzorao. Ću padne. A što neću pomogniš, brate? Ajde, bre, Ajde, penji se na njupa. 3, 4, sad! Opa! Opa! Jebem ti mamu, ti jebem. Kako da siđem, brate? Aj, vidimo se, Veljo, čao! Zdravo, Veki! Ćao, Veki! Aj, brate, molim ja svoj! Aj, brate, živjeli, ej! Živjeli, ej, živjeli se me, ej! Oj! Wow, daj jump though! Ej! Nije lišće, nego Ćao! Live-uješ. Pozdrav za sve u live-u. Znaš kako kad uzmeš ovako, Veljko, kad se nagneš, mene sve daviš, bre. Šta te daviš? Šta bre? Šta? Muda, jao. Beži, majmun će sprele majicu, zbog tebe, bre majmunu. Ja! Predajem se. Nemoj. Uvijek ga pobedi na to, baš. Dobro jutro svima, ja sad ustao i imam taj jutarnji glas. Vrijeme je da idemo, da izađemo napolje, da vidim šta ima napolje, šta se radi sa njim s društvom. U stvari sad ću se teleportujem tamo, može? Op, 1, 2, 3. Šta ima? Šta radiš, piješ kafu? Aj, si iznenadio kad sam uletao? Da, gledam da se sedim sam i odjednom... Ni otkuda ja, da. Samo znam, bre. Nismo se pozdravili. To, već. Šuri ga, ba... Izašli smo iz kafića sad. Zašto u kafiću puštaju muziku, pa tamo ne može da snimamo, lupit će nam copyright. Ko će bre kupio copyright? Kad će ne kupi copyright? Dobro reč. Ti uškivaš. Pokaži kako si klempa, bravo, lepo. Ajde, stavi duši. Ja sam Veljko i nisam glempav. Glavni grad Njemačke. Ti si da nečko dio bola, brate. Prvo slavo, to prezime.
Brate, tebi, brate, nije backhand, forehand, ono kad gleda... Smečno to. Pa, imaš i odbojicu, ono, brate. Zakucavanje. Pa kako zakucavanje odbojici, bre, ono? Ajde, tako slovci. Ono, brate, prvo slavno prezimena. Zakucavanje, brate. Brate, ono, prvo slavno prezimena, brate. Pa i... Vorhil. Glumica. Pobedit ćemo, vidit ćemo. Mi se nismo vatali. Natali Portman, bravo. Oni Englezi, brate, ono... Pre Isusa Hrista pevali, crno-bela boja, brate. Brate, kako ne znaš, ona grupa jebate pevača. Grupa, brate. Poznati, brate, pre. I onako kosicu mu zavesa, brate. 100% znaš šta je pesma. Kaži prvo slovo. Drugo slovo azbuke. B. Bon Jovi. Bon Jovi. Majonez. Kad pevaš pesmu, kad rapiš, šta ti treba? Bit. I da rekao si prvo 3 slova, ide. Bit. Bit, pušiš kuću. Nikad nisi čuo za bit si. Nije karate, nego isto ovako borilačka vještina, brate. Nije. Rimuje se sa pizza. Brate, jao, jedan, to je. Slušajmo ovamo. Ono, gde se biljke da se drže, brate, ono... Gde gajiš biljke, kako se to zove, zalivaš... Mašta? Slušaj me sad, kad čitaš Yu-Gi-Oh kartu, šta čitaš njen? Efekat. Sad, brate, imaš šofer šajbinu, od čega naprava šofer šajbinu? Jo, brate, od plastike, već. Nije, bre, kad polomiš, pucaš, šta je ovo? Staklo, Sad... Staklena... Ne, Yu-Gi-Oh kartu pojedeš. Efektivna bašta. Ne. Bašta s efektom. Nije. Yu-Gi-Oh bašta. Kaži ja. Kaži. Dobro jutro imaš to. Margarin. Bravo. Znate, za trčanje, ajde. Patike. Šta je to? Ima veze sa fizikom, brate, imaš potencijalnu i kakvu energiju. Kinetičku energiju. Brate, šta imaju ženski? Jedeš tucana. Paprika. Tucana, uz Uskrs. Jaje. Ženski, jajna čaleta to, bro. Ništa ga Tako je. Tucaju ženske. Šta imaju ženske? Za Uskrs. Momci jedan drugom. Ajde ti prvo. Ti. Ćao, ba to. Ajde, sad ću mi stvoriš, bat. Ne, sad ću da učim da ne staneš, brate. Ajde. Pa! Bro. Ćao, Luka. Aj, brate, ću mi pišeš neko dnevnik. Brate, nema mnogo, 3 stranice, za 60 dinara, ovo da. Nisi pisao za svoju školu, će pišeš za njegu. 60 dinara. Ćao. Ćao. Ovdje završavam vlog, bio je običan dan, malo smo se sprdali, znači lajkujte, šerujte, subscribeujte, a do tada, mjau.